Boži blagoslovi od mene. Želim svima koji ste ovde u našoj lepoj crkvi, a i svima drugima koji nas prate putem interneta. Hajmo pre početka da se kratko pomolimo Gospodu. Mili dragi naš Oče, u Hristovo te ime molimo da sada rasvetliš naše misli, naše srce i da, Gospode, svi razumemo ovu poruku i da nam ona bude vodilja u narednom periodu. Ti odagnaj sve zle misli, odagnaj i onoga ko bi želao da nas omete sad u ovom razmišljenju i povedi nas. Ovo te molimo u Hristovo ime. Amin. Nikada, ali bukvalno nikada, neću da zaboravim 11. avgust 2012. godine. To je bilo samo 7 dana pred moj rođendan te godine, ali tog jutra kad sam ustao, onako osjećao sam neko treperenje. Zašto? Zato što sam tog dana prvi put sa Draganom Grujičićem i sa još nekim koji je bio u autu i išao u Bosnu. I to je bio moj prvi put da idem u Bosnu. I onda kada sam došao tamo, pošto sam u to vreme bio pušač, sećam se kako je starešina crkve sa mnom bio u dvorištu i pravio mi je vreme dok sam ja završavao svoju cigaretu i onda mi je rekao, hajde da uđem unutra. I ja ulazim i pitam šta se ovde dešava. On kaže, sada ćeš da vidiš ovo jedno bogosluženje, ali na kraju bogosluženja imat ćemo i krštenje. Rekao, stvarno krštenje. Prvi put ću da vidim da kako se to neko krštava u hrišćanskoj adventističkoj crkvi. I neverovatno kako Bog spoji kockice, tog dana se krstio čovek koji mi je posle 3 godine bio cimer na fakultetu, Darko Nastić. Pored tog krštenja koje je meni bilo onako wow moment i efekat, ja se sećam kako sam negde na pola bogosluženja, ja tražio od njih, dajte mi, vidim, pevate tu neke pesme. Ja sam se do tog vremena deklarisao kao muzičar i samo sam otvorio onako pesmaricu i krenuo da pevam. Verujte mi, nikad u životu nisam čuo tu pesmu, a kamoli pevo, ali to moje pevanje je bilo tako iz srca puno radosti, jer sam u crkvi gde se Bog slavi. I to je ljudi, sećam se, okretali su se i gledali kako ovaj peva, vidi, prvi put je ovde, ali to je samo tako nekako išlo. Znate, kad Duh Sveti vodi, to tako ide. I onda pun emocija, pun doživljaja, vraćam se i rekao sam Draganu, rekao, Grujo, da li imaš ti meni da daš tu Bibliju da ja čitam? I onako zatečan kaže, nemam celu Bibliju, ali imam nešto što sam ja čitao i koristio. Ovo je Novi Zavet, savremeni srpski prevod, ali samo Novi Zavet i evo ti čitaj. I rekao mi je, znaš, ja sam ga pročitao celog u toku noći. Ovo sam već pričao. I ja sam te noći došao u svoj stan, večerao, i seo na krevet i krenuo da čitam Evanđelja. Čitam redom, čitam i nešto obuzima moje srce. Obuzima do te mere da kada sam završio sva 4 Evanđelja, tu scenu, ali tako se ona urezala u moj um. Znate, kao u nekom hollywoodskom filmu, vi ste u mračnoj sobi, jer ste pogasili svetla, ali kroz prozor bio je pun mesec, pun mesec u letnom vremenu, u avgustu, onako, tako je žarko obasjao taj delić sobe i ja sam tada klekao na svoja kolena i prvi put u životu se pomolio. I ta molitva je bila tako jaka i tako snažno. To su bile suze, ja sam ridao tad. Ridao i kasnije sam shvatio da sam prvi put u životu osetio Hristovu blagodat. I ko je Isus Hristos? Bogo čovek koji je sišao na zemlju kako bi umrao za sve ljude. Neverovatna poruka. I danas ćemo govoriti o njemu,
o Hristu i toj božanskoj blagodati, toj nezasluženoj milosti koja je zapravo i temelj naše vere i našeg puta ka Hristu. Hajdemo zajedno da otvorimo Sveto pismo i da pronađemo tekst koji se nalazi u Efescima poslanici, drugom poglavlju, 8. i 9. stih. Efescima 2, 8 i 9. Tekst kaže ovako. Jer milošću ste spaseni kroz veru i to nije od vas, nego je Božji dar, a ne na osnovu dela da se niko ne bi hvalio. Ne na osnovu dela da se niko ne bi hvalio. I sada ćemo malo da uđemo u neke teološke pojmove i ključne reči koje sam ja izdvojio iz ovog teksta. Prva reč je grčka hariti, koji se u ovom tekstu i prevodi kao milost, kao milošću. Harist je milost. I termin se odražava na ovu beskrajnu, na beskrajnu i darežljivu ljubav koju Bog prikazuje prema svakom živom biću. I zanimljivo je to da mi kao ljudi, kada posmatramo ljudske mane, kada posmatramo neke ljudske crte karaktera, možemo da kažemo, pa ti mi se i ne sviđaš, ja ne moram da te volim. Ali znate da ova milost, ova Božja milost je ljubav koja nije uopšte ograničena ljudskim manama. I ovo je ljubav tako snažna da sebičnost i nepravdu nadglašava. I Božja ljubav je kao takva neizmenljiva i ona je stalna. E to je to milošću. Sa druge strane imamo reč sesosmenoi, koji je glagol u perfektu. I on kaže spaseni ste, zapravo u perfektu pasivu. I Biblija je, kada se istraže, neverovatna. Znate šta ovo spaseni se zapravo znači? Da je nekada u nekom tamo periodu, i to implicira ovaj glagolski oblik, da je neko ili nešto izvršilo akciju spasavanja. I zbog toga što je izvršilo tu akciju spasavanja koja se desilo nekada davnom u nekom trenutku, efekat te akcije je i dan danas prisutan. Kada je Hristos umro na krstu, to je bila akcija i efekat te akcije i dan danas prisutan, da vi koji ste ovde danas u crkvi verujete u Isusa Hrista spaseni. I to je tako moćna stvar. I još jedna reč koju sam izdvojio je grčka reč doron, što znači dar. I ona se ovde koristi u kontekstu tog dara spasenja, da je spasenje zapravo dar. I to nije nešto što se može zaslužiti ili zaraditi. Sećate se kako kaže drugi deo, da se niko time ne bi mogao pohvaliti. I dar spasenja ne samo da nudi oproštaj i večni život. Ovaj dar spasenja je tako silan da nas zapravo tera na jednu transformaciju unutar sebe. Vidjet ćete, kasnije ću spomenuti Kierkegaarda koji o tome tako lepo pisao. I ta transformacija, taj život verujućih ljudi ovde na zemlji zapravo uključuje jednu novu svrhu, jedan nov smisao i jedan potpuno nov način života. To je tako moćno za mene. Zašto taj dar, ta reč doron, ne znači samo da, spasen si, ne, nego to znači da ćeš i ti biti transformisan ako taj dar prihvatiš. I ovim se rečima podsjećemo da je spasenje dar, a ne nešto što smo sami stvorili. I blagodat zapravo osvaja sve naše strahove, sve naše slabosti, i blagodat osvaja sav naš ponos. Kako je lepo to zapisao veliki hrišćanski mislilac Toma Akvinski u knjizi Suma teologije, i on kaže ovako,
Ovo je jako zanimljiva stvar. Kaže, blagodat ne uništava prirodu, već je usavršava. Blagodat ne uništava prirodu, već je usavršava. I kada ovo primenimo na čoveka, to znači da Božja blagodat ne odbacuje našu ljudskost, već nas podiže iznad naših granica, iznad naših očekivanja. Blagodat čini da mi budemo bolja verzija sebe i blagodat nas osposobljava da živimo život u punini, život koji nam je Bog namenio. To je blagodat. Neverovatna stvar. Søren Kierkegaard kaže, zapravo on je bio filozof, čuli ste za njega, koji je duboko tako razmišljao o egzistencijalizmu i o pojmu egzistencijalne vere. I često je pisao o toj neophodnosti sukoba gde čovjek treba da dođe u sukob sa samim sobom i tog preispitivanja unutar sebe da bi se došlo do prave vere. Moramo da se sukobimo sa samim sobom kako bi iz tog sukoba isplivalo nešto dobro. I on nam poručuje sledeće. Ovo mi je jako lepa rečenica. On kaže, blagodat pretpostavlja kulturu duše baš kako se miris pretpostavlja cvetanju. Blagodat pretpostavlja kulturu duše baš kako se miris pretpostavlja cvetanju. Znam da ovde ima makar jedna osoba koja studira filozofiju i ovo će nju, ja verujem, posebno nadahnuti. I ova izjava sugeriše da se moralna ili neka duhovna vrlina ne može jednostavno prikazati. Ne može se jednostavno i samo tako ispoljiti bez te unutrašnje promene. To je ono što nama kaže Kierkegaard. On kaže ovako, tako kao što cvet mora da prođe kroz neki proces rastenja, sazrevanja, kako bi na kraju, kao ove orhideje koje ovde imamo, mogle da proizvedu neki miris. Postoji proces da bi mi mogli da mirišemo taj cvet. Tako i osoba mora da razvije svoju kulturu duše kako bi mogla da manifestuje blagodat u ovom svetu. I Kierkegaard naglašava važnost te lične transformacije i autentičnosti. I ta lična transformacija se dešava onda kada smo mi otvoreni prema blagodati. Inače ćemo veru, Boga i te duhovne karakteristike shvatiti jako olako. I samo ćemo ih kognitivno spoznati i reći da, to postoji. Međutim, kada se otvorimo prema blagodati, ona nas dira iznutra i ona nas transformiše u bolja bića. Kroz ovu blagodat mi smo pozvani da odbacimo svoje stare puteve. Svakoga dana smo na to pozvani. I da postanemo nova stvorenja u Hristu. Znate kako je zapisano šta stoji 2. Korinćanima 5.17? Ako je ko u Hristu, novo je stvorenje. Ako ste u Hristu, ne ako, znate, samo verujete, ne ako jeste u njemu, ako on u vama prebiva, novo ste stvorenje. Kaže, glede, staro prođe i gle, sve novo postade. To je ta transformacija koju nam, pored Kierkegaarda, sam Isus Hristos želi. Da budemo nova stvar. Ali da bismo pristupili blagodati, da bismo je razumeli, da bismo dozvolili da nas ona okupira, mi moramo potpuno da budemo okrenuti ka Bogu. Moramo se odreći samoljublja, moramo se odreći zlobe, zlih misli, pohlepe, mržnje, moramo se odreći neodgovornosti. Zašto? Zato što blagodat nikada ne može da koegzistira sa gordosti. Blagodat i gordost ne idu zajedno. Nema šanse.
Blagodat pobeđuje gordost, to je istina, ali nikada ne idu zajedno. Hristos nam je model na koji trebamo uvijek da gledamo. On je prao noge svojim učiteljima. On je bio tako ponizan da je išao van svojih mogućnosti zbog drugih ljudi. Bio je usmeren na druge, ne na sebe. I vi vidite da u njegovom srcu nema gordosti i da je on blagodat u potpunosti. I trebamo da prepoznamo u svakom trenutku našeg života prisustvo blagodati, jer blagodat je ta koja čini razliku kod hrišćana i u ovom svetu. Blagodat je ta. I u svakoj iskrenoj molitvi, u svakom činu ljubavi, u svakoj gesti oprosta, oproštaja, blagodat trijumfuje. Blagodat osvaja. I zaista, kada vi nekom oprostite, kada stanete ispred čovjeka i razumete ga, vi vidite kako se njegovo biće menja, transformiše, jer je osjetio blagodat. I neka naši životi budu odraste božanske prisutnosti koje nas transformiše i koje nas poziva da budemo svetlo za ovaj svet. Biblija nam kaže da smo mi so zemlje, ali tako? Mi trebamo da budemo i blagodat ovoj zemlji. Zato vas pozivam, drage sestre i draga braćo, da svi zajedno živimo pod tim svetlim plamenom blagodati. Da naša dela budu odraz naše vere i da Hristova ljubav zrači iz naših srca. Jer je Avgustin rekao davno da se ljubav Božja izlila u naša srca po Duhu Svetome koji nam je dan. Duh Sveti koji nam je dan je on, onaj koji nas podstiče na blagodat. Ako imamo gordost u sebi, zatvoreni smo za takvo prisustvo. I na kraju, neka nas vodi izreka iz Kološanima poslanice 3. poglavlja 17. stiha koja kaže: i sve što činite rečju ili delom, sve činite u ime Gospoda Isusa Hrista, zahvaljujući Bogu Ocu kroz njega. Neka blagodat, dragi moji, blagodat našeg Gospoda Isusa Hrista bude sa svima nama. Amin.